Dobar dan. Kako ste? Dobro naćuljite uši da čujete šta imam da vam kažem. Da li znate da je izlaganje ekstremnoj buci razlog broj 1 gubitka sluha? Dovoljno je samo 7,5 minuta da sedite pored zvučnika jačine 120 decibela i da se javi oštećenje. E sad, mi znamo da se uši nalaze na glavi, ali se nalaze i u glavi. Postoji spoljašnje, srednje i unutrašnje uho. Sa godinama naš sluh slabi, ali zato naša ušna školjka na sreću ili možda ipak više, na žalost, raste celog života. Zajedno sa ovim ovde spoljašnjim slušnim kanalom i jednom finom membranom na kraju, bubnom opnom, čini ono što zovemo spoljašnje uho. Iza njega, tačnije iza bubne opne, nalaze se tri slušne koščice i srednje uho. I sada, ja ovu bombonu nisam uzela da bi vas kritikovala što povremeno pojedete i neki slatkiš, već da vam pokažem koje veličine ovo srednje uho. Upravo kao ova bombona. Na ovako malom prostoru smeštene su tri kosti, zahvaljujući kojima mi čujemo. To su čekić, nakovanj i uzengija. I ako pogledate oblike ovih kostiju, jasno vam je da nazivi uopšte nisu slučajni. Inače, to su najmanje kosti u našem telu, tačnije uzengije je najmanja. Ona je manja, dakle, od jedne ove bombone, ali je zato naše unutrašnje uho kao dve spojene ovakve bombone. Šta je sve smešteno na ovako malom prostoru? Smeštena su tri polukružna kanalića, smeštena je jedna struktura koja podseća na puže i tako se i zove, ili mi je zovemo još i kohlea, i smeštena je mreža senzornih ćelija. I sad se vi pitate kako mi onda čujemo. Kada se proizvede neki zvuk, taj zvučni talas ovim spoljašnjim slušnim kanalom udara u bubnu opnu. Taj udarac dovodi do toga da bubna opna krene da oscilira i to treperenje se kroz vazduh prenese do ove tri koščice. Tačnije, jedna vibracija ide na čekić, sa njega na nakovanj i uzengiju. I odatle se vibracije dalje prenose na membranozni deo unutrašnjeg uha, tačnije puža. I tu se zvuk prevodi u određene nervne signale koji se šalju u mozak i mi čujemo. Međutim, tu nije kraj. I sada se vi sa pravom pitate zašto se ja izuvam i kakve veze ovo što radim ima sa ušima. Ali ja ću vas da pitam, šta mislite, koji je organ najzaslužniji što možemo da zadržimo ravnotežu i u situacijama poput ove u kojoj se ja nalazim? Odgovor će uskoro da stigne. Evo ga. Dakle, naravno, naše uho. Dok ja ovako stojim i pokušavam da ne padnem, mina hvala, moje telo i glava se normalno naginju na jednu stranu. I te moje promene položaja registruju receptori koji se nalaze u ovim polukružnim kanalićima. I oni taj nadražaj prenose do mozga. U mozgu se obrađuju sve te informacije i zahvaljujući tome ja ostajem ovako na ovoj lopti i uspevam da održim ravnotežu. E sada ja ne bih dalje testirala svoje granice izdržljivosti i možda pala sa lopte, vreme za vizitu. Neverovatno, šteta, tako lepe oči, a čemu služe? Ja sam bila šokirana. Majka će se okrenuti na najtiši plač tog deteta, ali neće čuti suprugovo hrkanje. Kao što ne možete živjeti sa čovekom koga ne volite. Bićete nesrećni, razbolećete se. Vi možete običnim sapunom i vodom oprati da se to ne vidi. Jel treba čistiti uši ili ne? Ne, nikako. Živjeti u strahu znači biti pasivan. Znači, ne treba vam nikakav katanac koji će vas zaključiti. Vi ste sebe zaključili. Sa nama danas u viziti specijalista otorinolaringologije, doktorka Aleksandra Bajec-Opančina. Dobrodošla, hvala ti što si danas sa nama. Pre nego što počnem vizita, moram te pitam ko mi uvo zvoni? Levo. A možda i desno. A možda i desno. Šalim se. Naravno, pravo pitanje za tebe, zašto nam se nekada desi da nam zvoni ušima ili nam se javlja ono neprijatno zujanje koje mi stručno zovemo tinitus? Jeste. Tinitus je u stvari stručni izraz
u stvari za zujanje. A to je taj naš osjećaj, jel te, koji mi imamo, da li to zviždi, pišti, ne mora samo da zuji ušima. Tako da mi to doživljamo na nekom duševnom i telesnom nivou, to zujanje. Mi ga ne dobijamo iz spoljašnje sredine. Da. Znate, nego je on u nama u suštini. Takva vrsta zujenja. To je više praktično simptom nečega nego Jest. Što je to oboljenje za sebe. Jeste, to je simptom oboljenja u suštini, ali on nam je upozoravajući signal da bi mogli da otkrijemo neko oboljenje. Šta to može znači, da bude neki alarm u suštini. Pozadina može biti razna, raznolika. Znači, diferencijalno dijagnostički uvek treba razmišljati o orla patologiji za početak. Pošto sam ja orla specijalista, uzroci za tinitus mogu biti razni. Najčešće je to buka, akustička trauma. Znači, boravak, na primjer, ajde da kažem, među svim u populaciji imamo boravak na košarkaškim terenima. Onda boravak u fudbalskim utakmicama, zatvorenim, zadimljenim prostorijama, diskotekama. Doduše, poslednjih godinu dana nismo imali prilike. Sad mislim da će nam uši biti najzdravije. Jeste, ovih godinu dana zbog korone, zato što nije bilo prilike da posećujemo takve svečanosti. Ali to je negde gde možemo najviše dopreti, sećate se iz vašeg ličnog iskustva, kad ste bili, ajde da kažem, i devojka. Da, dobro. Da, kad smo posećivali diskoteke, jeste. Sad možemo na koncerte da idemo i u košarkaške dvorane. Ali tada, u suštini vam se desi, kada dođete, sednete u kola posle diskoteke, desi vam se da vam zuju ušima. Yes. Pa legnete da spavate, pa vam opet zuju ušima. I onda kažete sami sebi, o Bože, ne mogu nikako da se namestim ili da legnem na drugu stranu pa da to prekine. Ali to su normalni, ajde da kažem, fiziološki tinitusi. Kada je to nešto što je, recimo, alarmantno i što upućuje na neko ozbiljnije stanje gde ne treba odlagati posetu u lekaru? To je, alarmantna stanja su u suštini sva organska oboljenja i unutrašnjeg i srednjeg uva. To je nešto najčešće, znači što imamo, ajde da kažemo, pre svega oštećenje sluha. Tinitus, odnosno zujanje ušima, se javlja kao posljedica propadanja slušnog živca. U najčešćim i tako ga možemo, ajde da kažem, dijagnostikovati na taj način. Lečenje tinitusa je negde lečenje uzroka. Jeste. Da li postoje situacije kada jednostavno pacijent mora da se navikne na to neprijatno zujanje i da sa tim živi? Kad jednostavno i lečenje uzroka ne može da da izlečenje tog Jeste. Zujanja? To je hroničan tinitus koji traje preko 3 meseca. On definitivno utiče jako na naš kvalitet života, na obavljanje svakodnevnih aktivnosti, na koncentraciju, pažnju. I onda u tim slučajima treba eliminisati u suštini tinitus. Kako eliminisati tinitus? Na početku sam rekla da je on definitivno na našem duševnom i telesnom nivou. On je u nama i mi ga treba u suštini kad gledate način kako mi slušamo selektivno. I ta selekcija se vidi na primjeru recimo majke koja u sobi spava dok je beba mala i sa suprugom i sa bebom. Majka će se okrenuti na najtiši plač tog deteta, ali neće čuti suprugovo hrkanje. To nekad se jeste, zato što tu nju interesuje i njen mozak dobije jedinu takvu informaciju. Kod tinitusa, ono zujeće nam stalno, ali mi ćemo obavljati neke druge aktivnosti i zaboravit ćemo na taj tinitus. To može da bude slušanje muzike. Može, da. I onda tu postoji jedna terapija koja se još od 1990. ne tako davno pronašla. To je tinitus retraining terapija koju je jedan čuveni profesor Jastrebov pronašao, gde vi u suštini odagnate misli na tinitus, odnosno ne treba kad legnete da spavate u tišini sa tinitusom, nego slušati klasičnu muziku. Čak postoji jastuci koji su se napravili. Da, kao zvučnik, gde se pušta muzika, pa vodopadi, zvuk šum vodopada, reke, instrumentalne muzike.
Dakle, i to je nešto što mi u suštini moramo da eliminišemo. To je značajno, eliminisati pažnju tinitusa. Da, obzirom da pričamo uopšte o patologiji ušiju, moram da te pitam koje su to stanja. Ja verujem da ima nekih svakodnevnih situacija, ti si navela i posetu, koncertu, utakmicama. Jeste. Koje su to svakodnevna stanja koja mogu i tekako ozbiljno da ugroze naš sluh i da dovedu možda, ako su prolongirana i ponovljena, i do ozbiljnog gubitka sluha? Koji su uopšte sve uzroci gubitka sluha? Jeste, uzroci naravno mogu biti urođeni, ali ja sad ne bih pričala o urođenim gubicima koji su determinisani genetikom, naravno infekcijama, i koji su nam dati rođenjem. Ali stečeni uzroci oštećenja sluha najčešće su u nekih 70% slučajeva su oboljenja srednjeg uva i unutrašnjeg na kraju kada dođe već do oštećenja unutrašnjeg uva. To je jedan od najčešćih, ajde da kažem, uzroka oštećenja. A tu su naravno i bakterijske i virusne infekcije koje ne treba zanemariti u toj situaciji. I naravno, kada smo rekli sad o koncertima, boravcima na košarkaškim terenima, da, utakmicama, tu je velika decibelaža zvuka. Znači, i vremenom dolazi do propadanja slušnog živca. Da. E sad još jedna bitna stvar. Ti si pomenula i spoljašnje uho i bubnu opnu. I ono što često bude, što često čujemo među laicima, jeste pukla mi je bubna opna, pucanje bubna opna. I to onako nekako zvuči dramatično, a vrlo često i pacijenti ga percipiraju kao dramatičnim. Bubna opna, to je ova fina, tebi je ova struktura poznata. Tanka membrana, jeste. Ona je jako tanka u suštini. Ona je strašno tanka i ona jako brzo može da pukne. Pod uticajem čega? Pod uticajem zvuka takođe? Pod uticajem akustičke traume, jeste. Ona, ajde da kažemo, akustička trauma, sve ovo što smo do sada rekli, znači može da dovede i do bucanja bubne opne. Koliko je to dramatično? Bubna opna zarasta u potpunosti ili ostavlja neke ožiljke, da tako kažem? Znači, ostavlja u svakom slučaju negde, u nekom određenom vremenu ožiljke. Ali sama perforacija, odnosno pucanje bubne opne, može da zaraste jako brzo u zavisnosti od strukture ćelija koja proizvodi bubna opna. Da, dakle, nije stvar od koje treba da se plaše gledaoci. Nije stvar koje treba da se plaše gledaoci, ali treba, znači, na kontrolama, odnosno ispitivanjem, prvopregledima, videti da li će ta bubna opna zarasti dolaženjem na kontrole ili neće. Da, i to se praktično dalje prati. To negde do tri prati. Meseca se prati da li će zarasti bubna opna, a nakon tri meseca videti da li ona neće zarasti i da li će biti potrebna možda čak i operacija u takvim slučajima. E sad, dakle, praktično i na simptom bola, ali i na simptom slabljenja sluha obavezno se treba javiti i ne treba čekati, pa ne treba isključiti. Nikad čekati, jeste. Da. E sad, ono što je još isto prva asocijacija na uho, to je nagomilana ušna mast, odnosno cerumen, je li tako? Jeste. I uopšte, ja sam sigurna da se ti u tvom poslu srećeš sa brojnim mitovima, baš na tu temu, ali ja sam recimo izabrala jedan koji mi se čini da je najčešći, a to je da se višak cerumena dovodi u vezu sa higijenom ušiju i da je u stvari znak loše higijene ušiju. Jeste. Ali to praktično nema veze sa istinom. Ne, treba pobiti taj mit. Zato ćeš ti da nam objasniš zašto je nama ušna mast bitna. Ušna mast nam je bitna zato što nas štiti od spoljnih uticaja. Ušna mast je u stvari kao što znojna žlezda, one postoje znojne žlezde u spoljnom slušnom hodniku, koje su, zove se ceruminozne žlezde. Zato se zove ušna mast na latinskom cerumen. I one se produkuju kao i svaka znojna žlezda. Kod nekih osoba nećete imati preteranu količinu znojenja, a kod nekih osoba, naravno, ćete imati preterano lučenje cerumena, odnosno ušne masti. Mi na to ne možemo da utičemo. Mi ne možemo na to da utičemo, to je definitivno. To je nešto što je dato, što je u nama. Ali u suštini je mit da je to loša higijena. To vi možete običnim sapunom i vodom oprati da se to ne vidi. Nikako ne treba, vi ćete sad... To je sledeće pitanje koje hoću da ti postavim. Dobro. Ja nisam slučajno ovde sve ove rekvizite pripremila, uključujući i štapiće za uši. Dobro. I ne mogu da te to ne pitam. Jel treba čistiti uši ili ne? Ne, nikako. Da li ovo treba koristiti? Ne, znači, treba. Precrtano. Crvenim. Precrtano, crvenim.
Dakle, nikako ne raditi ili ćeš možda ti da nikako pokažeš ono što rade svi pa guraju i sabijaju faktički ušnu mast što dublje ka bubnoj opni. I priča o perforaciji, odnosno pucanju bubne opni, jedan od uzroka pucanja je sabijanje cerumena. Pa onda se idu na ispiranje ušiju, znači dolaze. I to često nekad i sami pacijenti rade onako pod pritiskom, sad ću ja to da proguram, koliko je to isto opasno za bubnu opnu? Jako je opasno. Znači, jako je opasno kad stručno lice ne ispira uši. Zato što treba proceniti koliko je sabijena ta ušna mast u suštini. Da li možemo raditi aspiracijom, a vi sigurno nemate u svojim kućnim uslovima aspiracione cevčice i sam aspirator, kojima možemo izvući takav cerumen. I to je jedan od najbezbednijih u suštini načina za izvlačenje te ušne masti. Druga vrsta bi bila, naravno, ispiranje ušiju sa vodom. Ali opet to treba da radi medicinski radnik. Ne možete to raditi sami. I nikako ne treba stavljati fiziološke rastvore. Jedino što možete sami u kućnim uslovima uraditi ponekad, to je staviti tropostotni hidrogen. To je znači, jedino što je inače čistač rane. To je praktično, da. Ali ga ne koristiti do nekih preteranih, u nekim preteranim količinama. Da li neko kada primeti da ima više ušne masti treba periodično da odlazi na čišćenje i na ispiranje kod tebe? Jeste, kao što idu svi kod stomatologa na čišćenje zuba, tako treba ići. Da mi često nemamo tu, prosto čini mi se da kod nas ne postoji ta navika da periodično navika. Tako je, treba ići i ušnom lekaru, odnosno RL specijalisti, nego nekako to podrazumevamo, pa samo kad zaboli, tad se ide. Javljamo. Tačno. E sad, tu je bilo još pre nekoliko godina. Ja sam naišla, čak bio jedan slučaj, čovek je čačkao, čistio u stvari, hajde da kažem, svoje uši štapićem koji, dakle, ne treba nikako da koristimo. I nakon toga, nakon nekoliko dana, dobio jednu ozbiljnu infekciju mozga, dobio encefalitis i tražeći, tragajući za uzrokom, na kraju to naravno nikom nije ni palo na pamet, dok sve pretrage i dijagnostike nisu pokazale da je u stvari vatica sa ušnog štapića zaostala i dovela do infekcije. Jeste, verovatno je dugotrajno ostala. Pretpostavljam da je dugotrajno. Moguće da je čovjek godinama sa štapićima i čistio uši i on je napravio neku kao mikroranu, mikropovredu spoljnog slušnog hodnika, koja se naravno ne vidi golim okom. Ne vidimo je mi nekad ni kao lekari. Ali je ona mikrorana i tu su polako ulazile bakterije spoljne sredine. I na osnovu toga faktički je on napravio stazu, odnosno jedan, ajde da kažem, stopirao je odlazak normalnih, znači normalnu ventilaciju spoljnog slušnog hodnika i došlo je naravno do velike infekcije, znači dok je do momenta, znači prešlo je sa spoljnog slušnog hodnika, pošto on je sastavljen od kosti. Pogledajte, sad ćete pogledati na modelu koliko nam je mozak blizu. Da, praktično uvo je i na glavi, ali je u glavi. U glavi. Tako je, većim djelom. Evo ga mozak. Da. Znači, to se u suštini dogodilo. Srećom te infekcije, pretpostavljam da su te tako ozbiljne infekcije retke, je li tako? Ali iza tebe je veliko iskustvo. Na šta si sve nailazila kada si čistila, vadila strana tela, jel se nailazi na neke... Nailazi se na svašta, u suštini. To je onako zanimljivo, zato što naročito deca imaju te svoje oralne faze. Znači, kad nešto stalno guraju ili u usta, ili u nos, ili u uši, znači, to su njihovi, ajde da kažemo, šupljine gde se koji istražuju. Vole, jeste da istražuju. Tako da smo nalazili strana tela od kukuruza, kuglica, perlica, do konfeta, papirića, vatica, raznorazne stvari. Tu si ti, kad smo ti ja pričala, jedna interesantna stvar koju bi voljela da i gledaoci čuju je da recimo deci upravo zbog nekih infekcija ne treba potapati glavu, je li tako? Ili treba? Da li se treba kupati u slanoj ili slatkoj vodi, odnosno gnjuriti? To je interesantno da gledaoci čuju. To je interesantna priča, jeste. Zato što mlade mame vole da popiju kafu i da se odmore od svoje dece i ponekad
vadim, što ja kažem, napune kadu i oni se stave im igračke da se oni igraju. Jel te, to može da bude opasno na dva načina. Znači, moraju da budu tu pored njih. Znači, ne smiju potapati glavu definitivno, zato što u tim malim prostorima gde se gde stajaća voda u suštini, desi se da iz naše kože, perutanjem naše kože ili te bebeće kože, ona se peruta, dolazi do stvaranja, ajde da kažem, do ispuštanja u vodu jedne bakterije koja se zove pseudomonas, ajde sada da ne plašimo auditorijum, ali prosto ta bakterija kada se potopi glava može upravo doći u kontakt sa kanalom, odnosno sa hodnikom, spoljnog slušnog hodnika i znači doći i kontaminirati ga. I onda tada možemo da imamo neku opasnu, ajde da kažemo, upalu spoljnog slušnog hodnika koja može dovesti, ako se neadekvatno, nepravilno i ne na vreme leči, može dovesti do nekih ozbiljnih posledica. Da, u suštini blizina mozga je nešto što blizina treba mozga da bude... je u suštini to što treba da određuje, znači sva tri fronta našeg srednje i unutrašnje. Jeste. I za kraj, ja sam gledaocima na početku objasnila da naše uši ne služe samo da slušamo, nego služe i da održimo ravnotežu. Ti si skoro, moram da te pitam i da nam objasniš koje su to situacije kada može doći do oštećenja centra za ravnotežu, a znam da si mi rekla da si od skoro počela mnogo bolje da se osjećaš sa svojim pacijentima koji se žale na takvu tegobu. Da, sa situacijom, zato što mi se 1. januara upravo i desila ta čuvena benigna, odnosno bezazlena, prolazna, položena vrtoglavica, koja je jedna od najčešćih uzroka vrtoglavice. Vrtoglavica je, kao što smo rekli sad, sa tinitusom, jeste simptom oboljenja, ona nije bolest. I, znači, pošto sam ja znala, jel te, tok bolesti, ja sam znala da prepoznam kod sebe da je reč o takvoj vrsti vrtoglavice i onda sam se smirila. Međutim, mnogi ljudi to ne bi mogli, lutali bi. To je uznemirujući je osjećaj jako. A kako se tebi desilo? Šta je prethodilo tome? Prethodilo je tome jedan određeni boravak kod frizera. Znači, jedan položaj glave. Šta se desi u stvari u toj vrtoglavici? Desi se da ti kalcijum karbonativi kristali u suštini se otkinu samo i od sebe. Koji su u ovim polukružnim kanalićima, da bude jasno. Koji su u polukružnim kanalićima, jeste. I onda kada menjamo položaj glave, oni se kreću za nama. Da. Znači, nisu na svom mestu gde bi trebali da budu. Jer vrtoglavice su u stvari iluzija, naše subjektivne osjećaje, iluzija okretanja i pokretanja stvari oko nas. Da, tako vrlo zanimljivo. Jeste, tako da onda mozak ne može da uradi onu korekciju i da nas nekako zadrži. Jeste, ne može da nas vrati. Jeste, ne može da nas vrati natrag. Dobro, nekad je dobro da i mi lekari... Ja sam sličnu situaciju imala sa konjunktivitisom i od tog trenutka više nikad nisam potcenjivala simptomatologiju svojih pacijenata. Hvala ti puno što si danas bila sa nama i hvala ti na ovom interesantnom razgovoru. Hvala. A mi nastavljamo i danas konačno i završavamo našu priču o rutinskim biohemijskim analizama. Pažljivo slušajte jer vas na kraju čeka i jedno lepo iznenađenje. Sećate se da smo u prošloj emisiji krenuli od provere nivoa šećera u krvi. Druga bitna stvar koju smo rekli da obavezno treba da proverimo jeste lipidni status. Holesterol kroz krv inače nose proteini koje mi zovemo lipoproteini. I to su upravo ove dve vrste. HDL ili lipoproteini visoke gustine i LDL ili lipoproteini niske gustine. Zašto je HDL dobar, a LDL loš holesterol? Zato što lipoproteini niske gustine ili loš holesterol svaki višak holesterola taloži na zidovima krvnih sudova. To naravno dovodi do stvaranja plaka i do oboljenja koje zovemo ateroskleroza. E sad, kako se ta mast nagomilava, tako se ovaj lumen krvnog suda sve više i više sužava. I samim tim smanji protok krvi koja dolazi u srce, ali i koja iz srca ide ka drugim organima. I do čega to dovede? Pa upravo do ovog što vidite. Do povremenog bola u grudima, koji mi zovemo koronarna bolest ili angina pectoris. Kada dođe do potpunog začepljenja krvnog suda, javlja se srčani udar ili infarkt miokarda.
E sad, za razliku od ovog lošeg, HDL ili dobar holesterol sav višak apsorbuje i vraća nazad u jetru koja ga dalje eliminiše. Tako da što imate više vrednosti lošeg holesterola, to znači da je veći rizik od kardiovaskularnih bolesti, a više vrednosti ovog dobrog HDL holesterola će smanjiti taj rizik. E sad, što se tiče trigliceride, oni su direktan pokazatelj naših loših navika. Zašto? Zato što se oni samo delimično stvaraju u jetri, a najvećim delom ih mi unesemo hranom. Dakle, alkohol, prerađeni šećeri, masna hrana koju unosimo su krivci da se trigliceridi akumuliraju u masnim ćelijama. Šta je važno da znate kada je analiza lipidnog statusa u pitanju? Sam broj koji analiza pokaže znači nešto, ali ne sve. Da bismo mi procenili rizik od kardiovaskularnih bolesti, da bismo adekvatno lečili taj problem, mi moramo da uzmemo u obzir godine starosti, vrednosti krvnog pritiska, da li možda koristite neke lekove za njegovu regulaciju i da li praktikujete još jednu lošu naviku, a to je pušenje. Sledeći organ koji takođe moramo rutinski da proverimo jeste jetra. Zašto? Zato što je jetra jedan od najvažnijih organa. Zamislite je kao jednu centralnu laboratoriju. Svi toksini koje mi unesemo, svi toksini koje telo proizvede, oni se metabolišu upravo u jetri i dalje se eliminišu iz organizma. Šta je to od analiza što će nama ukazati u kakvom je stanju naša jetra? Za početak to su albumini. I ja ću vam samo kratko reći da su to proteini koji se stvaraju baš u jetri. Oni čine najveći deo ukupnog proteina u plazmi, imaju veoma važnu ulogu u transportu hormona i još nekih hranljivih materija i nama su veoma značajni. Pored njih, na funkciju jetre ukazat će nam i bilirubin, ali i jetrini enzimi. Njih obavezno treba da proveravamo i to su aspartat aminotransferaza i alanin aminotransferaza ili svima poznatije kao AST i ALT. To nam je alkalna fosfataza i to nam je nešto što mi često zovemo skraćeno gama GT ili gama glutamil transferaza. Svi ovi enzimi pokazat će nam u kakvom je stanju jetra. E sad, sve ono što jetra metaboliše i što se metaboliše u drugim organima dospeva do bubrega. I to je još jedan organ čiju funkciju takođe treba rutinski da proveravamo minimum jedanput godišnje. Dva glavna pokazatelja funkcije bubrega su urea i kreatinin. Oni su inače produkti metabolizma koji se filtriraju u bubrezima i izlučuju mokraćom i ukoliko postoji neko oštećenje bubrega, njihova funkcija će biti povišena i nama na to ukazati. I na kraju proveravamo elektrolite, natrijum, kalijum, fosfor, kalcijum. Na taj način stičemo uvid u stanje brojnih organa od bubrega i jetre preko creva do kostiju i srca. Dakle, sve ovo što ćete vi uskoro videti na ekranu, dakle, sve ovo su biohemijski parametri koje treba da proveravamo minimum jedanput godišnje. Sve to ćete imati ispisano i na mom Instagram profilu, a pošto sam ja htela da vas na neki način stimulišem da ovu proveru zaista i uradite, ja sam zamolila laboratoriju Aqualab da mi u tome bude saveznik. Oni su to sa zadovoljstvom prihvatili. E, sada ću vam reći o čemu se radi. Dakle, treba da mi napišete vaše ime i prezime, datum rođenja, eventualno prateće bolesti ako ih imate, lekove ako ih uzimate i kada ste poslednji put proveravali krvnu sliku i biohemiju. Sve to pošaljete na moj Instagram profil, koji ćete vidjeti ispisan, dr.katarina.bajec, koji naravno prethodno zapratite ukoliko već niste i petoro vas dobija besplatnu proveru svih ovih rutinskih analiza u laboratorijama Aqualab. Svi vi koji ne koristite Instagram, mislila sam i na vas, možete da zamolite prijatelje, komšiju, decu, unuke da vas prijave, dakle sve je dozvoljeno. I prilikom odabira ja ću sve faktore uzeti u obzir. Odgovorit ću vam da ste izabrani. Od tog trenutka u narednih 7 dana idete u vama najbližu Aqualab laboratoriju, ponesete neki identifikacioni dokument, kažete da gledate Novu S i da zdravo mislite sa vašom doktorkom i proverite vaše zdravlje. Moja današnja gošća je rođena Zemunka i uprkos činjenici da se glumom bavila od malena i bila član dečije glumačke grupe pri Radio Beogradu,
Njena želja uopšte nije bila da bude glumica, već je htela, nećete verovati, da završi hemiju i zaposli se u jednoj od najvećih fabrika lekova tadašnje Jugoslavije, Galenici. Međutim, nakon druge godine hemijskog fakulteta menja odluku i shvata da je gluma njen poziv, na našu sreću, i hvala joj što je to shvatila, jer je ta njena odluka nama donela uživanje u njenim nezaboravnim ulogama. Počela je kao Dolly Bell, nakon toga snimila preko 50 filmova i odigrala preko 60 pozorišnih uloga. Ipak i pored toga ona tvrdi da se glumac ne meri po broju odigranih, nego po broju odbijenih uloga. Danas reč ima Ljiljana Blagojević. Dobar dan i dobrodošli i hvala vam što ste danas sami. Dobar dan, hvala vama što ste me pozvali. Moram odmah na početku da vas pitam otkud ova želja za hemiju. Ja sam voljela hemiju uvek, a naročito u 8. razredu osnovne škole, kada sam imala jednu divnu profesorku hemije. Došla sam nespremna na jedan čas i sećam se, ona je onako vrlo pedagoški odgledala me, odćutala i rekla, neverovatno, šteta, tako lepe oči, a čemu služe? Ja sam bila šokirana. Kao pravo, potpuno. Pravo u srce. I tog momenta ja sam, nikad mi se više tako nešto nije desilo, ja sam se opredelila za hemiju, valjda da dokažem kako sve to nije tačno i kako je... Negde taj svoj mali kompleks koji sam dobila zahvaljujući njoj pedagogiji te žene je urodio da se okrenem hemiju. Ubrzo sam shvatila da hemija jeste suština svega, suština života na zemlji. Hemija i fizika, sve nešto krene pa nešto ga zaustavi pa nastavi dalje. To je recimo fizika. A hemija je neverovatna stvar, taj periodni sistem je fantastična stvar da vidite kako ide taj lanac u prirodi i kako je čovek genijalno ostavio prazne kockice za elemente koji će se tek naći. Da. I kako neke stvari fantastično funkcionišu zajedno, a same su vrlo beznačajne. Da, neupadljive. Neupadljive, da. I obrnuto, kako vrlo upadljive stvari zajedno čine velike nepogode, eksplozije, da bome, implozije i svašta nešto. Jeli? Tako da primeniti to u životu, bit će vam život lakši. Prosto ćete vidjeti, jednostavno s nekim možete, s nekim ne možete. Da, to je tačno. I sada, šta je prelomilo da se ipak okrenete glumi? Vi ste od malena bili u glumi, bili ste pri Radio Beogradu. Da. Šta je prelomilo da nakon toga kada ste pokazali da možete hemiju, da. Odete tamo što je možda vaš pravi put i vaša ljubav? Da, ja sam završila 2 godine, znači, hemije i... Onda sam, pošto sam još uvijek bila u amaterizmu, amaterizam je divna stvar, jer nego je buduće sjajne slušače i konzumente umetnosti. Imali smo neko gostovanje u Nemačkoj, te naše amaterske grupe. I jedan od izleta je bio poseta u Dr. Ekter firmu, da odemo da vidimo kako se proizvode neki pudinzi, ovo ono. Ušli smo unutra i ja sam tek onda shvatila šta je moj zadatak budućeg hemičara. Da to uopšte nije laboratorija, mućkanje pruveta i eksperimentisanje na koje odlazila sam na razna takmičenja tokom škole, osvajala nagrade, nego da je to jedan surov posao gde imate da radite i da radite pogotovo tehnologija gde je primjena hemije na veliko. I onda sam došla kući i shvatila da ne može nešto što vam je hobi da bude veća ljubav od onoga što hoćete da vam bude primarni posao u životu. Da ćete biti u stvari nesrećni. Da ne možete provesti život i biti srećni sa poslom koji vam nije prva ljubav, kao što ne možete živjeti sa čovjekom koga ne volite. Bićete nesrećni, razbolećete se. Jeste. Da. I mnogo je lakše sve nedaće prebroditi ukoliko imate pored sebe ljubav. Ljubav u poslu, ljubav u životu i podršku bilo koje vrste. I onda sam rešila da idem da odem na akademiju. Sad je bio problem kako reći roditeljima da napuštaš 2 godine bačene studije. Kako su prihvatili? Pa ja sam se... Ja sam pribegla jednom triku. Došla sam i rekla sam da sam rešila da se udam. Oni su pali u nesvest.
naravno. I to ste izmislili. Sam, naravno sam izmislila, da. I onda sam posle toga rekla, ne, ne, šalim se, evo, ja sam primljena na akademiju. Znači, ja sam odradila prijem, primljeni su i dovela sam ih pred svršen čin. Naravno, bili su presrećni od dva zla. Ovo je bilo ipak bolje. Oni su se u stvari obradovali samo kad nije udaju u pitanju. A možete misliti, moj stric je bio finansijski direktor u RTS-u. I on je u to vreme stalno dolazio i govorio jao glumice, jao pevačice, jao javne ličnosti. Kod nas u poslu, u porodici su svi se bavili uglavnom nekim prirodnim naukama. Svi su završili konkretne fakultete. Sad odjednom ja dolazim i kažem da, ja ću da budem glumica. A moj stric je govorio, kaže, vidi, kaže, ima jedan kauč. Kad bi znao da priča, šta bi svašta napričao? Sada, pored svega toga, doći i reći nekome ko je vojno lice, moj otac je vojno lice, doći i reći ja menjam posao, odoh u glumice, ali tu je bila majka koja je bila velika podrška i uvek. Koja je ublažila. Apsolutno, uvek je bila na mojoj strani i rekla da, kako da ne, idi za onim što te čini srećnim. To mnogo znači i ta podrška mnogo znači. Mislim da jeste zadatak roditelja da u stvari budu podrška, ne da nameću svoje ljubavi i svoje stavove. To ću vas pitati, ali ću pre toga da vas pitam kako je bilo odrastati u tadašnjem Zemunu. Znam da ste vi uvek isticali koliko ga volite, sad ste promenili prebivalište, ali opet ste ostali vezani za Dunav. Izgleda da bez Dunava ne možete. Pa Zemun je mala varoš, blizu Beograda. Tako je nekada bilo. Sada je postala opština. I Zemun je uvek bio neki mali gradić na Dunavu koji je imao neke druge načine i privilegije koje nude ti mali gradići. To je šetnja po Keju, izlazak nedeljom, ljudi koji odlaze u crkve, bilo da su katolici ili pravoslavci, nekako su i svi zajedno jako lepo živali. Čuvena Venecija, stara Venecija koja je tu bila, čuveno Lido gde se išlo na kupanje. Sve se to negde sada sa ovom brzinom života izgubilo i arhitektura koja je poremećena i više nema one lepe austro-ugarske arhitekture, ta Zemunska gimnazija i uopšte to staro jezgro Zemuna. I Zemunci su vrlo bili ponosni na to što su Zemunci. Ipak je to bila Evropa. Jeste, uvek su Zemunci nekako isticali da su oni, nisu Beograđani, nego su Zemunci. Jeste, ostalo je nešto od onoga kada su beogradske dame gledale u Zemun šta se to nosi u Evropi, od mode, od svega. Ne bili se to... Nisam to znala. Da, da, da. Ne bili se to preko Save prenelo u Beograd. Jeste sad taj mir našli u Surduku? Pa, pobegli smo, što kaže moja ćerka. Kaže, naći ćete vi uvek neku divljinu gde ćete odići ako i Surduk postane prenaseljen, jeli? Ja volim kontakt sa prirodom i mislim da je čoveku neophodno kao nekome ko je deo te prirode da održava taj svakodnevni kontakt, da šeta, da osluškuje, da gleda, da sluša ptice, da bude pored vode. Prosto tako će sačuvati u sebi neki mir koji je neophodan da bismo ovo jako teško vreme prebrodili. Jeste, to je potpuno tačno. I ja ga nalazim tamo. Kako izgleda jedan vaš dan tamo? Prvo, ja sam tamo kad ne radim. Kad radim, ja sam u Beogradu. A kad ne radim, znači, apsolutno budim se bez sata, prirodno. Uz ptičice. Apsolutno, da. Gledam Banat koji puca ispred mene, Dunav koji je božanstven. Okolo su sve vinogradi. Divan svet, još uvek human, još uvek prisan, još uvek... Ako je u kući neko, živi neki star čovek sam, neko mu donosi hleb, neko ga obilazi. Znači, nisu ljudi usamljeni. Tamo će vam najnormalnije na ulici, kogod prođe pored vas, reći dobar dan. To ovdje nije slučaj. To je sve izgubljeno, da. Znači, dan izgleda normalno i izgleda mirno. I on je pun fizičke aktivnosti, što je odlično. Što je jako dobro, da. Ja se često šalim i kažem,
Ne morate da idete da trenirate po teretanama. Mora u Beogradu, ja to znam. Da. Zato što je to, to je to, ta šetnja. Specifična je sredina. Jeste, to je ta šetnja, to je neko se bavi cvećem. Pa, savijaš se, očupaš travku, poliješ, zaliješ i to je već... To je ozbiljna rekreacija. To je već rekreacija. Jeste. Jest. E sad, koliko sad su tu unuke sa vama, koliko one beže u tu prirodu zajedno sa vama? Pa one dolaze kad god mogu i kad god ih dovedu kod nas. Se šalim pa ih zovem uvalići. Da, znači, da, dobro, to da, jasno da, mi je. Da. Znači da su došli, da ćemo mi sa njima da se bavimo. Mi njima apsolutno skoro sve dozvoljavamo. Tamo naše je samo da ih volimo, a postoji ko će da vas pitava. E, to sam htela da vas pitam. Uglavnom kažu ljudi da se unuci vole više nego deca, odnosno valjda se više u njima uživa. Je li to tačno? Pa manje je obaveza. Da. Moja obaveza je jedino da budu site, da se igramo, volimo, pričamo i da se mazimo, ljubimo. Ja mislim da je kontakt jako i neophodan i dragocen za svakog čoveka. Da to ne može bez njega. I zato je ovo vreme jako teško upravo bez kontakta. Ali ta ljubav je ljubav neograničena, bez granice, bezuslovna. I zato je ona drugačija. Ne odgovarate ni za što. Ima ko će da odgovara. Vi ste tu da ih razmazite. Da poštujete pravila igre. E sad moram da vas pitam, vaša ćerka je bila naša gošća, divna gošća. I sad ja moram da vas pitam kako je to biti majka Kaline Kovačević? Nju svako pita kako je to biti ćerka Siniše Kovačevića i Ljiljane Blagović, ali ja sad vas moram da pitam. Pa mislim da je nama mnogo lakše nego njoj. Da. Zato što ona nosi teret nas i šta god da uradi, svako će reći to su bili roditelji. Šta god da ne uradi, svako će reći pa ni roditelji joj nisu pomogli. Jeli? Mi smo prilično čudna sredina, ali nas je Bog blagoslovio sa njom i ja sam stvarno zahvalna Bogu. Ona je jedna hrabra, odlučna, pametna mlada žena. I to je najvažnije. Sve ostalo je njeno. Izborila se potpuno za svoj put, koji nije ni vaš, ni Siniše, nego je samo njen. Naše je da budemo tu kad joj zatrebamo. Da. E sad, ja sam gledala jedan vaš zajednički intervju, to je bio jedan dvougao, i vas su pitali šta je vaš životni moto. Vi ste rekli strpljen spašen, da. A ona je odgovorila da živim život punim plućima. Tako je. Koje su to Kalinine osobine koje su vam dobre, a koje su one sa kojima teško izlazite na kraj, a morate? Ona ima običaj da kaže, nećemo pričati o lošim osobinama, ima ko će. A dobro. Onda ali, znači samo. Da. Ali ona je sporija od mene u smislu... jako puno daje na tome da i njoj bude dobro u svemu tome. Da. A ja sam naučila opet da onako glavom prolazim i da vučem koliko treba. Prosto drugačije je bilo odrastanje, drugačiji život i drugačije vreme. I mislim da je pametniji njen pristup nego moj pristup. Moj pristup prilično košta i prilično može da bude poguban za zdravlje. Jer idete preko svojih granica, jel'i? Sreća pa imam dobru genetiku, tako da... Pa onda i možete da izdržite. E sad, opet nekako pričamo i o zdravlju. Zdravlje čine i one dobre i one teške situacije. Vi ih niste imali, Boga mi, malo. Ja sam i sa Kalinom pričala, sa njom ste prošli, odnosno ona je sama prošla toliko muka i sa trudnoćama i to. Kako ste se vi sa tim situacijama, kako uopšte sa tim situacijama izađete na kraj? Kako se borite sa tugom, neizvesnošću? A to čini mi se da u današnje vreme nekako je puno toga. Pa nije lako. Prosto ja sam zagovornik onoga da stvari treba da idu po redu i da je logično da ja budem ta koja imam probleme, a ne da bude ona. Ali to je na neki način i bio njen izbor, jer druga trudnoća je njen izbor bila i znači znala je šta će joj se desiti. Ja se divim na toj osnovi. Ja se isto divim. Ja sam rekla, ja se divim da si ti uopšte htela ponovo... Ona je toliko hrabra žena da zaslužuje divljenje, ali zaista. Ja ne bih. I dokazala sam. Ostala sam na jednom... Je vam Kalina to zamerala? Jeste. Jeste. Jeste, da. Uvek je govorila. I možda se zato i odlučila za drugo dete.
Uvek je govorila da joj je jako žao što je jedinica i da bi volela da nije jedinica. Ja sam... Da, ja imam dva starije brata, ja sam bila obrnut slučaj. Da, tako je. Nije lako, ali u tom trenutku kada je voljenom biću teško, vaše je da budete tu na usluzi i da budete pribrani i da ne oduzimate energiju nekome sa svojim labilnim ponašanjem. Znači, morate da budete čvrsti, sabrani, a posle kad sve prođe, onda ćemo da vidimo koliko je to koštalo. I s te strane, ja sam bila tu, a po prirodi negde sam ja jedan blesavi optimist. Po prirodi jesam. I stalno govorim, sve će ovo jednog dana biti prošlost. Da. I nekako mi to daje snage da idem napred. Sve će ovo jednog dana da bude, evo već sada, naš početak emisije je prošlost, tako, jel tako? Da. Tako. I to vam daje snage da izdržite i da idete dalje. I da kažete, ma mora ovo, ovo će da prođe. Da. Samo treba se ovo izdržati. Koristim slične tehnike, ali sad moram i vas da pitam kako onda sačuvate vi vaše zdravlje? Odnosno, šta radite sada da biste vaše zdravlje negde, ajde da kažem, negovali i čuvali? Da. Kako je uopšte vaš odnos prema zdravlju? Ja nisam osoba koja će svaki čas sebi meriti pritisak. I mislim da tako ulazite u neke napade panike i da činite veću štetu sebi nego dobro. Ja sam osoba koja misli da treba, morate osluškivati svoj organizam. On vam daje fantastične signale. Ako vas nešto boli, šta je da proverite? Ako je to normalno krštenica, izdržite pa idite dalje. Jeli, malo ćete olakšati na neke druge načine. Ono što sam počela sada da primenjujem u ovim godinama koje su lepe, baš onako zrele godine, to je da prvo volim jako da putujem. I dajem oduška... Nažalost, ono sad svima, hvala. Jeste, da. I dajem oduška sebi, znači onome što volim da radim. Ali sam počela da primenjujem da odlazim u banje. I to mi tako prija. Sa prijateljicama. Te banje su u stvari da šetam, da plivam, da se bavim kao, eto, odradim 15 dana kad ću da se onako sebi posvetim godišnje. To mnogo znači. I to mi jako prija, pošto ne može se putujem u inostranstvo, to volim da putujem i da tako učim, nažalost. E, sad sam otkrila da putujem po Srbiji, da obilazim, ne znam, da li je to Ribarska banja, da li je ovo, to su fantastična mesta gde možete prosto da se posvetite sebi i da zaboravite na sav ovaj haos u kome živite. Što sad je svima potrebno. Da. E sad vratit ću vas na jednu misao Ive Andrića koju čak i vi, videla sam, često citirate, a to je da je najveća nesreća ako si ukočen zbog straha. Jeste. Moram da vas pitam šta za vas znači strah, šta sloboda i da li one imaju veze sa zdravljem? Apsolutno. Apsolutno uplašen čovek, on tone u tu tamnu stranu svoga bića i polako se gasi. Ima jedan stari revolucionar i kad su ga pitali kako je doživeo 100. godinu, Pablo se zvao, on je rekao pa 4 stvari. Prvo je s godinama korigovao sam ishranu. Zatim, svaki dan sam naučio po jedan odlomak na pamet, jer je zaborav, predvor je smrti. Imao sam erotsku želju, da li sam je ostvario, to nema veze. Jeli? I svaki dan je šetao po 10 km. To su sve 4 stvari koje vi možete da kontrolišete. Znači da sebi ulepšate život. Živeti u strahu znači biti pasivan. Znači, ne treba vam nikakav katanac koji će vas zaključiti, vi ste sebe zaključili. Od straha vi ne čujete, ne vidite, ne reagujete i pored vas prolaze jako lepe stvari. Još je gore kada imate strah zbog nečega što nije vaše delo i kada osjećate krivicu, nego je to je rezultat nekog drugog. Jeli? Tada ste potpuno, tada vam maltene nema spasa. Konkretno, recimo, u ovim teškim vremenima, ovih lockdowna koje smo preživali, ja sam na sreću imala to selo. Živjela sam potpuno normalno. Izlazila, šetala, bavila se nekim lepim stvarima i
gasila televizor. Daljinac je fantastična stvar. Jeste. Osjećali ste se slobodno. Apsolutno. Gasila onog momenta kad osetim da mi se, da drugačije dišem, tog momenta gasim televizor. Kao Kurosawa koji je govorio, veliki reditelj, da on montira film tako što osluškuje svoje disanje. I onog momenta kad se uzbudi, on je znao da je film dobro montiran. Da. To baš ima smisla. Da, da, ima vrlo smisla. E, tako i ovo. Ja kad gledam neku emisiju i kad vidim nekoga ko bezobrazno atakuje na moju privatnost, na moj mir, ponižavajući me, na moj intelekt, da bome, ponižavajući me, unižavajući, vređajući, pa ja stvarno treba da sam mazohista, da ostanem i da to gledam. Ili kad neko vam na slušalicu zvali ste nekoga i počne da viče. Ja istog momenta ugasim telefon, ne pada mi na pamet da ja još držim slušalicu da me neko zlostavlja. I da sebe maltretira. Zlostavljanje je sa modricama i bez modrica. Ovo je zlostavljanje bez modrica. I mnogo je teže, jer ga teže dokazujete. Jeste. Zato je najvažnije sačuvati svoju slobodu. I svima sam čestitala za ovu godinu, tako što sam rekla, želim vam zdravlja, sreće, ljubavi i da živite u slobodi. Jeste, to je, ja mislim, bez toga nema ni zdravlja, ne može, nema ništa. Ništa ne može. Jeste. Ne može ništa da se ostvari. E sad, vi se bavite i pedagoškim radom i ja ne mogu, a da vas pred sam kraj ne pitam, izveli ste 4 generacije studenta, sam u pravu. Jesam. Čemu učite vaše studente osim glume? Pretpostavljam ovome što ste i sada rekli. Da vam kažem nešto. Ja svima kažem, vaš talent je nešto što vam je dato od Boga. Ali odavde ćete izaći sa zanatom, sa znanjem i morate da izađete kao bolji ljudi. Baš prevesti nekoga u akademsko zvanje, a ostaviti ga neobrazovanog i ostaviti ga nešlifovanog, onda je to vaš veliki pedagoški minus. Učim ih disciplini, jer mislim da je disciplina, lakše je živjeti sa čovekom koji ima disciplinu nad sobom i koji ume da poštuje hijerarhiju. Učim ih to, da je život trka na duge staze, nije maraton. I da mora dobro da se rasporedi da bi osvojio svoj prostor. I učim ih da sami uzimaju stvar u svoje ruke, da ne čekaju da budu izabrani, nego da oni u stvari uzimaju i imaju predlog svog posla. Ne može da kaže niko me ne zove 5 godina. Uzmeš, uradiš monodramu, malu predstavu, nije bitno, igraš. Znači, sve je do vas. Yes. Samo treba da odlučite. To je tačno. Da. Eto, to su neke stvari. E sad, za kraj, Kalina ne bi zamenila 10 leta za jednu zimu, vi 5 leta za jednu zimu. Da. Naš ste gost. Odakle tolika ljubav prema zimi? Ja nisam apsolutno u toj grupi. Pa ja volim planinu. Ja volim sneg. Da, skijam. To je jedini sport koji ja upražnjavam pored pešačenja. Da, to sam čak i videla na vašem Instagram profilu, da onako ne propuštate. Da, i sad se spremamo da idemo na skijanje. Bez obzira što nam savjetuju, operite ruke kad dirate sneg. Pa sam ja prokomentarisala da dotični gospodin je zagovornik nekog čudnog virusa koji u stvari je virus najgori po radost. Sve što pričinjava radost, toga ćemo se odreći. Pozorište, ne smete pevati. U školi ne sme čas muzičkog, u školi ne sme čas fizkulture. I šta ćete vi da budete? Bićete jedna gomila mesa i ništa više. Znači, sport, skijanje, planina je za mene osjećaj slobode. Te slobode o kojoj vam pričam. To kad sam na žici i kada pukne taj vidik predamnom i taj vazduh čist. Yes. I to, ja redovno pevam na žici, svi znaju kad čuju. Taj osjećaj slobode, to ne može ni jedno more da mi zameni. Volim ja more, imam prijateljice, odlazimo na Sardiniju svugde. I mislim da je jako bitno sačuvati svoje prijatelje. Da. Za svakog čoveka. To je tačno i to se svoje prijatelje i imati vremena za njih. Ali prave prijatelje, prave prijatelje u današnje vreme. Život u dvoje je jako lep, ali prilično težak i komplikovan. I vi, da biste ostali zanimljivi vašem partneru, vi morate da imate svoj život. Inače ćete, neminovno, jedno će da bude glavno, a drugo će da bude sledbenik.
A to nije dobro. Da, to ni u jednom odnosu ne valja, jer je jedno imela, drugo je... Ne valja, nije dobro. Vi ste divni i razgovor sa vama je zaista divan i hvala vam što ste izdvojili vaše vreme i bili danas sa nama. Zaista sam uživala. Hvala i vam. A mi smo stigli do kraja još jedne naše zdrave priče. Napoleon Bonaparte je rekao, istinsko junaštvo se sastoji u nadmoći nad životnim bolestima u svakom obliku u kojem nas mogu izazvati u borbi. Želim da odam počast svim kolegama koji su preminuli od COVID infekcije tokom ove pandemije. Njima na čast njihovo junaštvo, a onome koje je komentarisao izjavu o načinu njihovog zaražavanja na pauzama za kafu na sramotu. Sramota je traženje opravdanja u poricanju i kontekstima, a možda je najveća sramota glumiti hroničnu žrtvu kada to ni u kom slučaju niste. Preminule kolege su jedine prave žrtve, ali i heroji našeg vremena i slava im. Mi ponovo zajedno zdravo mislimo za 7 dana. Vidimo se.